course, now just let me dance. What? Čistimo ga, sad ćemo ga malo zavrti. Znam driftat, ali ovaj auto ne znam kako se ponaša, tako da ćemo vidjeti. Mame strah. Iskreno, malo me trta. Kako ide dobro. Kaj si rekao, jako lijepo. Da, ko da je candy nekak, nešto hoću ga popapat. Kaj nije? E pa nećeš mi ga pojesti. Moj prvi drift s ovim autom, iskreno predobro je. A tu je, ovo je bio moj prvi drift s ovim autom, iskreno predobro. Malo mi se tresu ruke, ne znam još kako se točno auto ponaša, ali jako se lijepo ponaša. Woo! Jel snima? Dobro, došli u još jedan video, nalazimo se na Mičevcu. Sa mnom je danas ovdje Tibor, bok Tibor, ja sam Stela. Bok Stela, ja sam Tibor. Tibor kao organizator jednog eventa kojeg ćemo vam predstaviti kroz ovaj vlog, a event se zove Formula studenta Alpe Adrije. Koji će se održati od 17. Koja će se održati od 17. do 23.8. A što će se tamo događati saznajte kroz ovaj vlog. O čemu se tu dakle radi? Poanta svega ovoga je da studenti izrađuju ove bolide od početka do kraja. Na eventu će biti timovi studenata iz cijelog svijeta i svaki od njih će kroz nekoliko disciplina, dakle kroz utrke, prezentirati svoje bolide. Cilj je povezati sve te mlade genijalce sa industrijom, a vi imate prilike vidjeti nešto što se definitivno ne viđa svaki dan, a budućnost je inženjeringa. Danas sam s timom iz Ljubljane i iskreno veliko im hvala na povjerenju i što su mi uopće dali da vozim ovo čudo od vozila. Se pravi, glavna zadeva kot driver je tale gumb tukaj. Se pravi, v primeru, da se karkoli zgodi, puf ta gumb in avto takoj umre. Levo bremza, desna gas. Če boš šel naenkrat, se bo avto počakal, mu pa ne gre screenshot. Dobro. Ne, screenshot ne naredi. Če obe stisneš, ne naredi screenshota. Aha! Što me zaveza? Da, imaš. U redu pedala. Biće. Čekaj da se ne zabijem u stup ovaj odmah. Baš je teško voziti. Ovo je jako brzo. Ovo je baš jako brzo. Ali kad jako ubrzaš počne ići ovako. Teško ga je držat. That's what she said. Ovo je 50% snage, a već mi je bilo jako brzo. Fora je kad ideš po pravcu brzo, jako je nestabilno i teško je držati volan, baš je čvrst. Zavoj, pa toplovi zavoj, ali mislim da može to još bolje. A sad samo moram još skužiti koliko mogu brzo ući u zavoj. A mogu vjerojatno brzo nego koje mislim, da. Dakle, ovo je prototip vozilo i sad rade testiranje. Konkretno radit će acceleration test.
Od 17. do 23.8. ovdje na Mičevcu, na Bugatti Rimac poligonu, će se održati event gdje će biti oko 90 timova iz zemalja cijelog svijeta. Oni očekuju da će biti top 3 ove godine, to im je cilj, tako da sad rade na tome. Bilo bi poželjno da ljudi dođu i da vide kakva čuda rade ovi ljudi, ovi mladi ljudi. Karte će biti na entry, ostavit ću vam link, ali možete ih kupiti na ulazu taj dan. I za gledatelje znači od 20. do 23.8. Ja ću biti na eventu, tako da izvodit ću tu vjerojatno neke gluposti. Pa, bolje sam nema. Ovo ti je sportski, ja. Treba? Kako drži cestu? Jel da? Pa ne mogu vjerovati. Ne izbacuje ga van, ništa. Ne. Testiraj koliko drži. Iskreno, ovo je najluđe iskustvo vožnje do sad, totalno drugačije od svega što sam do sad vozila. Jako je teško upravljati ovim volanom pri tolikim brzinama, a zapravo poanta ovog bolida je da naravno može ići što brže kroz zavoje. Imala sam upalu mišića nekoliko dana nakon ovoga, ali stvarno jako dobro iskustvo i mislim da bi mi trebalo jedno tjedan dana da totalno pohvatam i da mu istestiram granice i koliko zapravo brzo može ići, ali za prvi put stvarno mislim da je bilo okej. Hvala vam na povjerenju. Uje. To je jak Krapovića, ne ovo Kevina. Ne čujem više. Jako slabo čuje. Da. Možeš puno kasnije početi. Da, kao još ga malo zagrijavam. Jako lepo ide. Da. Zbilja jako lepo ide. Mislim, još se bolje čuje. Da. A dobro i drži. Da, slonim se. Sam ovo isključila, mislim. Traction control. Da. A mislim, znaš kad ima široke gume iza, tako da kad ti zagrija, on ti ne bu toliko bežao. Da. Jer on više je za stazu nego za drift. Bravo. Ovo si jebeno pogodila. Jebeno si ga pogodila. Jebeno.
Znači uvijek to radi, to mora prestati raditi. Da, Dobra je, to je- mislim, dobra je fora jer kužim kaj radiš. Slatko zgleda. Ali nije dobro jer kao nemaš Da, ali nije ti kontrolu dobro zbog kako bi gripa. trebao imat. Ej, ja ga pokušavam uzlaviti. Da. Lagano. A mislim, udoban je za Jako. M-auteka. Mislim, čini mi se da ti je udobniji nego kaj Golf, jel? Definitivno. Pa možeš ga voziti skroz normalno i... Pa za to je napravljen za svaki dan. Pa da, A da možeš napraviti ovaj džir. da. Preživjeli. Very good, ne 5. O, zvuk je jako dobar. Jako dobar zvuk ima, da. Nije nešto kao full akrap, ali nešto kao da zvuči da je full, ali nije full. Obožavam. Jako dobro drži. Ja šmigam vas da! Fake BMW za vozač. O, to ti je uživancija. Uf. Dobar, jel da? Pa dobar je, odličan. Jako zabavno. Da. Hvala ti puno. Molim, hvala tebi na povjerenju. Nema problema. To je to, ljudi, zapravo ovo je jedan mali dijelić onoga što ćete vidjeti ako dođete ovdje od 20. do 23.8. Karte će biti na entriju ili ovdje na ulazu kad dođete, tako da vidimo se.